Ljudi, dobro jutro. O, Pavle, dobro jutro. Pa zar i po ovakvom vremenu radimo? Evo, vidi, pa mi smo čelične momčetiće. Ha, dobro, čelične. Da, čelične. Pa Aleksandar i on, gledaj ga. Da, mi i sibirski novijaši, to. Pa mora, misliš, meni lako. Mora da radimo, šta da radimo. Pa mora da radimo, šta da radimo. Ako ne radimo, šta ćemo? Jes. Rade ljudi.